Nešto sa vunom možda. Šta bi Vutarka, da li ona kudelja kod nešto se zove? Ili ona vuna što se vunovlačara pa to? Nešto za neku bluzu, za džemper, nešto, ne? Pa to nije flaša neka ili buteljka. Možda bude milion stvari, ne znam stvarno. To je korpa ili suknja. Potarka, to je jedna vrsta haljine, tkanine od konoplje, otprilike, tako nešto. Ja mislim da je suknja. Tako. Pa ove tkane. Vutarka. Vutarka, futa da nije to. Ona suknje, futarka. Suknja. Suknja. Duga suknja, prtena. Vutarka, to je duga prtena suknja, iznad ispod kolena. Vutarka, znam i vutarće. Šta su? Vutarće. Šta je? Vutarka. Vutarka je suknja, ali tkana suknja, stara, sad negde zovu vutarke, negde drugačiji zovu, sve zavisi. Naš kraj ovde, Studena, Bancarevo je drugačiji naziv.